tu drugaricu. Ova Galaša, je se ona porodila ili abortirala? Pojma ne. Pa ste više na svoje konoce? Gdje sam preklan? O, preklan. Oni ništa ne znaju. Kako da je prepoznate posle toliko godina. Šta ću? Zagudujem. Raspitujem se. Volela je kafanu, ja je zato tražim najviše po kafanama. Visoka, grupna, a ko se joj crna, ko si, e še ne može da kaže ti se. Neko Suska. Neko Škuda. Ne kaže Saša. Neko Saša. Ne. Nego... Saša. Ne kaže Sišmiš. Nego... Sišmiš. Ne. Šoro! Pa si to ti? Pa nisi valjda pobego? Amnestija! Šoro! Odem na stanicu 9. kolosek, kad se pojavi taj. Koji profesor? Ma nije profesor, nego neki matori manijak. Pa me jurio preko kupera, znaš, ova kiša pljušti, nikako da stane. Šta bi? Pa me stigo sebo za ruku strašno, šta bi, svašta. Da ne bi onog naroda i milicije, nego vide, ali šta će da bude, pa pozovu miliciju, pa nastane gužva, galame, da nopsi, kao sva. Su ga uvatili? Ma nisu, stimio je tamo s Renskom, pa Karađorđevom, ali ja sam ga zapamtila za sva vremena mi se uredu, znaš da. Ti ste naše Veroniku, nisam. E, idem sad da ga nađem dok nije lepo i zaspa. Slušaj, ti te pričuje Beograda. Zaringlaš se tri put, pa opet nisi sigurna. Ajde, Cmiljo, laku noć! Ajde, laku noć! Ajde, ajde. Milicajci spasili, da ne bi onog sveta i milicije. Kako će ja noća sama do repišta. Ajde malo mani, Meklo, malo mani, malo, malo radi, malo. Ovo su samo blata naneli. A i onaj što ti je večerao. Sve ti to nešto skoce i konopce. Ne greši dušu, ne zna se šta nosi dan, šta nosi noć, niko će kome zatrebati. Vidi ova vrate, vidi ova vrate. Pa šta je taj elegant popravio majku? Ja samo plaćam ovde. Radi bre nešto, bogati. Radi nešto, nemoj da moram sve ja. Pa slušaj, Kolija, da mi je li neku sobicu sa bicak, vasa jedan, manje ako treba neke moje, znaš? Da ne kupujem subotom novina do ponedeljka da ne ključavam, jes čula? Daj mi vodu. Jes čula? Vodu. Vodu. Hoćeš da šuriš prase, jedi. I ladnu. Koliko nas smrde vozovi moja i konijak? Ja nemam pojma, ja nisam putovala od kad sam Radenka se ranila, boga mi nis. Kako sednu voz, odmah sizuju babečino pile u krilo. Seljaci, svekrve, paprike, prekupci, svašta. I zakinju se na patos, pljuskaju koske, čačkaju zube čačkalicama,
i brišu mazne prste u tapaciru. Seljačka posla. Pričaju gdje idu, šta rade, čime se bave, koga vole, koga mrze. Pokazuju rezove od raznih operacija. Polako. Jeriko, ti znaš kako je kad ja bijem, a? Pa ja znam. Da, zato kad se okupam, možeš od mene igračke da praviš. Pogledajte ovo telo. Ajde. A što ti vučaš tu nogu? Pa skočilo mi nešto i poprištilo se. Kad pritisnem prstom ostane belo, kad pustim opet po glavi. Gde, kaži? Ajde. To ću ja tebi da već... Gde će ti? Ikonija! Preporodilo me okupanje. Fiksirate, a? Kaže Konija da vas nazivaju Čora. Pa šta ste? Ništa. Samo se pitam što vas nazivaju Čora kad niste čoravi. Pa to je od čorisanja. Pogrešno ste protumačili korijen reči, gospođice, verujte. A zovete se u stvari Anđelko? Da, Anđelko. Pa lepše vam ime neko nadimak, mame. Pa šta ćete, nikad dva dobra zajedno, verujte. Života mi lepše od nekako. Šta ti rekao doktor u KPZ-u? Šta da kaže doktor u KPZ-u kad nije video? Ja sam to krio ko buje noge. Načujem nekako za tu amnestiju, a bolestnog me naravno ne bi pustili. Ne bi te pustili ni zdravo. Ajde, nemoj ti mnogo da pričaš. Da. Ti ne pitaš bilja nešto popio, a? Ja se zamajala i zaboravila, šta ćeš? Daj mi jednu ljutu, jedno bipo, ajde. Daj mu jedno pivo, ovamo jednu ljutu rakiju, ajde požuri. Eka popi, ajde. Važno je meni da sam ja stigao u Beograd. Slušaj, da mi je da sve pijace, i Bušanovačku, i Bajvonovu, i Senjačku, i Cvetkovu, i Palilusku, da mi je sve to ovdje nastavlja. Sa sve piljarima i domaćicama i tezgama. E pa znaš da ni pijace nisu više to što su nekad bile. Sve je prskano kemikalijama. Sve je to nazor sazrelo. Nazor krompir, nazor cvekla, ni krompir, ni kupus, ni jaja, ni cvekla. Nisu ti više prirodno porekla. Slušaj. Da li je da prepešaš mi sve od zemuna, pa do Karaburme. Pa da popušim jednu sama kao negdano. Sedim, pušim, gledam preko Save kako je Vojvodini oblačno, a u reku i oblak je neko sasvao čašicu klekovača. Pa jesu, mora da je lepo, slušaj, ja bih sam stigao ni na Kalibegdan, mame mi. Životi, kad kažeš da ima ovih divnih zverova, ovih tigrola. Života, mislim, ja ne bi smela ovako sama bez zaštite. Ne bojte se. Da se tamo nešto šetam, mislim. Da se pustim, Da se puštam, mislim. Da. Ne bojte se, drži ih u kamenjima, veruj. Puštaju i noći se. Pa ih malo vraćaju. Yes. Pred jutro. Slušaj, Konja, pa onda navratim ovaj do parka. Dočino pivo s Kragnom i Pogačice, pa knez Mihajlovom, rasprodaja kupačih kostima, izlozima ponovo kišni mantili, prošlo leto. Jeste, majko. I dok trepneš, sve to mimo iđe. Onda navrati malo i do konja. Samo ti fale oni drogirani. Pa što? A kod konja omladina fina sa sisama raznih veličina. Ovaj se ništa nije promenio. Značiš ga sa takav odrođenjem. Nigde ti nema ko u Beogradu predveče.
na terane ispred guvernerca malo crno i jagnjeća crepca. Jeli da ti nisi gladan, a? Jeli, a šta ti misliš za jedna jaja na luku? Imamo jaja sam. Ovaka su seljačka. A gdje ti misliš večeras mene smesti gdje ja spavam? Pa ja mislim u šupu. Jeste, u šupu. U šupu? Dobro, dok se ja raspravim. U šupu će da spavaš, za bome. Dok se ja raspravim da jaja budu gotova. Ajde, brzo. Ti slušaj. Ajde da mu napravimo jednu kajganu božiju, onako kako bi imamo. A on je zgodan, ovaj, aj? Slušaj, ovako skinut izgleda ko anđeo. Jao, je anđeo, arhanđeo. Anđama, bradajlo, reponja rogat. A nešto ga nisam ranije viđala. Jao, musti, pobego se robije. Što s robije? Što? Obio sam o poslugu Sava na Voždovcu. Odrapili mu 3 godine, odlažu 2. Ja mislila ubistvo života. Da ti krivo što nije, da? Ne zamajavaj se, taj će da ti smesti odakle se ne nadaš, znaš? I onako te merka u dekote. Pa nisam ja mala, valjda. Slušaj. Ako su ga i pustili, opet će on isto, što je dikla navika. Opet će dupe na kiblu, pa 13 mjeseci godišnje po zatvoru. Jeste, šteta misli. Šteta tako zgodana, taka propali. A šta znam, nekako mi svako čini iskreni otvoren. Ovo je iskreni otvoren. Znaš šta, Ikonija, mislim, neko bi možda mogao ga prevaspita lepim, znaš? Da. Neko ko ima razumevanja, da. Znaš? Da. Slušaj, znam jedan takav slučaj. Ovako bilo, Bekrija Švaler, posle ženitbe svetac. I daj Bože onaj čovjek, znaš? Deci jaja. Te ga vide, haneđivo snujem, kako da se s njime registrujem. Plati mamo kućicu slobodu, već ćeš pazite kuću vodu. Plati mamo kućicu slobodu, već ćeš pazite kuću vodu. Da napravim turšiju prezime, da na vrata prikucam prezime. Sneg na polju veka novuna, kod nas bole zimnice furuna. Perem suđe i razvlačim testo, dokom gleda futbalsko prvenstvo. A kada se svrši utakmica, naći broncedete u kolica. Pa se s njima celo večer šećem, uz vodoskog predizvršnim večem. Pa se s njima celo večer šećem, uz vodoskog predizvršnim večem. Važi mi da saznam nešto o Trifunu. E, taj tvoj Trifun Tripković, dragi moj. Dok si ti trunuo po zatvorima, kad cvećka farba brkove. Ja znaš šta, dala on nekog cinkara, ja nemam pojma. Ja gledam svoja posla, držim se podalje, a i ti se drži malo dalje. To mi ti kaže da se držim podalje od njega, ma nemoj, molim te. Ti ne znaš da, a? Kad sam ja ono pošao i samo posluke s materijalom, a? A preda me patrola, kada smo imali zakazano. Ja ne znam da me ono cinkario, a? Ne znam ja kako ti izdržiš toliko po zatvorima, bogat. Tako, znam, lepo. Gledam u rešetku, da se mislim, postoji Ada Ciganija. Pa ne znam se takve veze ima Ada Ciganija. Ima. Ja u zatvoru, Ada Ciganija, ipak svedno zelena. Nije važno, Ikonija, da se misli na to kako si ti u zatvoru. Na primjer, da. Kako u Užicu pada kiša ili kako neko... Na primjer, peče pitu od višanja ili šta ti ja znam nešto, nije važno. Mislim, lepo je u zatvoru, brate, samo je mnogo. Znam, ali navikneš se. Pa dobro, jesu, daj vam ja. Jeleba. Thank you.
Da pričaš, vama je svaki posle prvoga drugi. Ti misliš da ja lažem, a? Ne zanima, ajde, ostaj mi na miru, molim. Kažem, bilo mi do ovde došlo da zagradio ti ne pričam. Sudovi, čaše, jesaj svaki dan. Tabanaj tamo, tabanaj ovom, peri bliši glance, služi barabeliju, trpi svaki gadnog i pokorel. Ali čuda i meni sinulo da se ja kurtališem one bebe. Čuješ ti mene, maco? Ama nemoj ti meni, maco. A malo pre ti nije smetalo, a? E, pa malo pre za malo pre. Da kažem kako sam isplanirala. Ajde, bogati. Da kažem, slušaj, možemo i mi da sasedamo bez dozvole, koji drugi. Mislim, koliko za prvo vreme, posle ćemo videti nešto za stalo. Treba tebi nega za tu nogu. Pa, izvini, ja se izvinjam. Ja imam nešto posteljine iz udova. I ja! Para sam odvojila na... I ja! Ama kakva sam posteljina, Cmiljo, šta ti što pričaš? Zna se šta je prvo za domaćinstvo. E ti zato zamišljaš da ja zidam, a? Ne moraš baš odmah da zidaš, za prvo vreme možemo pod kiriju da... Slušaj, da se mi lepo razumemo, nema zidanja, nema pod kiriju, nema posteljine, nema sudova, nema pare, nema ničega. Čekaj. Tebi se nešto prisnilo, pričulo, ja ne znam šta je, stvarno. Čekaj, mato, čekaj. Evo, čekaj. Čekaj, mislim, čekaj, čekaj, bre, čekaj.
čekaj, čekaj. Ja te pitam, ovo tamo, ovdje kod vrata, malo pre. Pa šta, ja sam ti nešto obećao? A to kod tebe ne znači to, ja? Slušaj, nisi ti tako naivna, to kod mene ne pada. A znači tako, jel? A tako znači, jel? A tako, jel? Tako. Tako znači. Ma ne moja tebi mamicu znaš, tebi pa tako mamicu. Ti mamu mamicu, ja te... Slušaj ti bre, verbalizma. To ti kažu govori, a ne sprovodi. Eto, to je radio, to je radio. Bit će sutra u novinama opštinom, pa ne skrenuo, ti to izgleda da bi duška rovaj. Eto, mi je. Eto, Milja. Pa nisam ja njezin guvernant, pa da znam gde je ona. Jao. Jeli, jeli, a šta će sada Mile kad mu ovaj njegov zglajzo, majke? Pa mislim, morat će valjda i Mile da padne ako tu ima neke logike. I ako ima Boga. Da meni padne šaka Trifun Cvirković, staro. Majke bre, probaj moje vino, pusti to, Boga. Jao, šta bi bilo. Aj, probaj to, moje dobro. Sjećam. Ajde, zapevaj ti, kako veš? Ajde, idu. Tanko, tanko, tanko Sava, tanko, tanko, tanko Sava, tanko si se opasava, i ljukolovati lado, Milana, Gružani lado, Milana, Gružanina. Lepo, lepo, lepo Sava, lepo si se očešljala, i ljukolovati lado, Milana. Onako izaka, izakane izdrundane i matore, možda ima na svakom prstu po 10. A je ovako mlada i očuvana. Ne mogu ni jednom na 10 prstiju. Evo, majko moja! Šta je ovo? Šta, šta je? Smisla da se udaje, pa našla mene za metu da zezam. Jao, to je budali fiks ideja. Ajde ti, brate, mjesto da se ženim, ajde, slušaj, ako ti udarim jedan beken... Ajde, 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 te utrim, seta te sredi, ne? O, si u zatvor učio, valjda. Jao, majko, majko, jao! Ću vam ja dati da se bijem. A što? Zamisli da imaš veliko imanje, veliku kuću, veliku porodicu, pa sediš u kujni punoj kutlača, ti ganja šerpi, a starčina ti uza zid okolo klupi, a za stalom ti tašta, tast, šuraci, trudne snaje, trudne svastike, zetovi, njina deca, pašenozi, braća, jetrve, seoski poštar, pa i za prosjeka imaš mesta i hrane. U dvorištu ti ovnovinski rogovi alat, ćureće glave, svinjske tlake drva, kokošje perije na panju i oko panja. A sa šporeta crnog iz plave lončine pasulji. Al gradištanac miriše raskuhan, a u pasulju ti suvare varca. Luk, celer, mirođija, paprika, peršun, a baš kad miriše zapraške stiganja. Evo, stavno s tim pasuljom, otvorimo na peti za škembiće. Dajmo mu jedno škembiće tamo. Za stalom, čuje se jezik srpski, rumunski, mađarski, stolarski, kovački, svinjarski, srednjotehnički, poljoprivredni, iz dvorišta kokoši i kravlji, iz hrasta vrapči, iz Dunava šaranski i smuđevski. I da viš, majko mu, sve se razume. I što peto kukuriće se rude, i što lonac krčka, i što klupa škripi. Sama ti razpali se. A iziđeš posle ručka pred kuću, a u zidu ti venci luka belog i crnog,
venci suvih, mesečarki, venci riba, spragati pukli, ceo Banat i Bačka, duva vetar, ko da će da presneži majku mu, miriše vruće rakija, a kipi oblak nad šumom koje kipi. Slušaj, do koje priče da vidiš, Bibić? Da imaš ujutru, kome dobro jutro, a ne ovako, kasnite autobus 33, šofer umoran, kondukter drema, sediš, voziš se kući, a kakva je to kuća majkom kad je prazna. Hvala baš, Stavro. Gledam ja ove moje radnike. Sam dođe, sam jede, gledam ga, jede onaj pasulj, pasulj jede njega, Boga mi. Ako ima nešto tužnije od čoveka koji jede sam, pa ne znam. Ajde, šta pričaš gluposti? Pa nisam ti valjda toliko na kraj srca, majko. Pa ne govorim ja o meni. Jeste. Moje prošlo, ja govorim za tvoje dobro. Za moje. Da se oženiš, brate moj, da se okućiš, pa da te postavim ovde za šefa sale. Mene za šefa sale? Jeste. Pa evo Cvilja, pa Baška Bakša. Jeste, pa da kupim papuče, pantufle, dugačke gaće, televizor na otplatu, pa jugu 55. To zavisi od kakvog si materijala, valjda si muški od nekog. Ja trebi da kažem od kakvog je od materijala. Čuti se, slušaj, kod god takvog materijala, to se zna nekad se proba. A kad si je proba, piši, pa ono, daš kilo vina ovde i... Ono, devojka, što rano rani na vodu, čija je ono, mala devojka, što rano rani na vodu, čija je ono, mala devojka. Šta je bilo? Ne, ovo što se nadio, ništa ne. Ostavio me onaj profesor. Ostavio? Koji profesor? Taj što ima strinu u Kanadi, što drži fabriku. A u stvari nije u Kanadi. Već tu na Dušanovcu. I nije fabrika, već radnja za otvaranje rupica. I nije mu strina, nego švalerka! Pa kome švalerka? Ovo profesoru! A i on u stvari nije profesor, već neki lakirer! Pa ti sad veruj profesorima, jesi čula? Čim je nešto fino, ne verujem. A i ti, brate moji, ne može da se živi, da se nikad ne nastavi dalje piće. Pa idi, bre, bogati, pa meni se po noće si isto desilo. Nije bilo mnje gore, tu kod rada. Da kažeš, ta njegova strina drži radnju za otvaranje rupice, jel? Jes, to sam sinoć saznala, uletim, nije mi se nadao, kad imam šta da vidim. Oni na krevetu u jeku posla. A kraj kreveta stoje onako flaša vinjaka, dopula! Ma da ti znaš za moju tragediju! Ma čekaj da ti ispričam šta sam radio! Čekaj da ispričam, onda ću ja da pričam. Izađe ovde, kod vas, kad onaj materi manijak stoji kraj kante, i izvinete, piša. Mrak, nigde nikog lepo premre. Reću neki parma kretva, šta li ono bi, dograbim, raspalim, povaram ono kante po njemu, pa beš ko bez duše. Čekaj, čekaj, gde si ga otvara? Gde? Tu mogu mesto ti pokažem. To je ona. Tu je ona što govori šaša. E tako bez duš plakirana ja odem kod tog pokajena u kvereni. A ove, znate šta sam zatekla? Šta, šta? Čekaj, slušaj šta je zatekla. Oni na krevet ovako usred poze. Da? A na njoj je već sve... Kakve poze? Pa poze, on... Krasne, krasne. Onako poze. Jasno. Pokažu ti poze. A na njoj je već onako sve crno i roze. Kupova nam istu boju i mustru kod da je uniforma majkinu ga nabije. Čekaj, pa si ti sigurna da je baš to taj sa stanice? Koji? Ona je matori manijak, bi se urezo, znaš kako mi se urezo, njega sam zapamtila za dobra vera. Ja manijak, ja sam nekako sasvim drugše zamišljena. A mani ti manijak, kad mi govaj moj verenik, viš kako je on mene sad. Sve dolazi na iza su zatvoreni. Ja sam pusti. Zatvoreni ili otvoreni? Onda je otvoreni.
Dođe ovako. Jeli, pitaj. A ko ti je bio otac? Pa to, ovako, posebna priča. Svrši se rad. Mama kuvala na nekoj ekonomiji. Do pole Pavlo da na pole Petra. Čore se tako dan po dan, mama ostane. I to da burava sve do četvrtog meseca. A mama se venčaju, ostate ga, rodim se vambračno. A kako ti se majka zvala? Majka Goda, šta? Šta? Šume ga poslušala. Čekaj, odakle vi to znate? Mogli mi se odsekla. Odakle vi to znate? Pitaj ovoga šta hoće. Pa ti si mogla oca da ubiješ nesreću. Oca si... Joj, majka! Pa nisam ga valjda ubila! Nisi, ali si mogla. Niko ne može da udari ko što ume svoj rođeni. Šta hoćete? Jel ovdje stanuje neki Anđelko, zvani Ćora? Ne stanuje, to je privremeno. Jel bi mogao da izađe na razgovor? Slušaj, on je nešto bolestan, nepokretan. Ne pomako se, da Bog da. Jedvi sa štapom koraka. Imao bi s njim nešto službeno. Valjda bi mogao da izađe na razgovor. Želite nešto za piće možda? Ne pijem kad sam na dužnosti. Anđelko! Šta je? E, traži te ovde. Šta je, kome te? Šta opet? Odi ovde. Šta je? Šta je? Pa šta vam laje? Šta je? Da učeš, da će biti opet ovde. Sedi. Ti poznaješ Trifuna Tripkovića, bez zanimanja alias Foskara, alias Lakirera, Trebinska... Samo bilo s ovim njegovim ranama, majke. Pa tako me to potreslo. Eto, maco, da nije bilo tebe, mislim, ko zna šta bi od sebe učinio. Molim te, nemoj pred svetom da me zoveš maco. Ja ne znam samo kome treba pop. Spasi Bog. Na spasenje. Na spasenje. Oslobodio se briga zemaljskih veselja. Sad se on tamo gore s pravednicima s desne strane odmara. Oni koji su ga ovde dole šupirali, sad mu gore kažu izvinite, mojice. Dobio dvosoban stan s pogledom. Puštaju ga i na zatvorene sastanke. Možda je otvorio i kafanu s pevačicom. Svi aparati u kuhinji na elektriku. A bio veseljak, volo da zapeva, da okrene kolce. Ajde okrenemo, kolce valja se za dušu. Ajde okrenemo. Ja neću, samo ako ćeš stavro. Ajde stavro. Ajde stavro. Ajde valja se za dušu. Pa znam želka na čorlu. Ajde stavro, da okrenemo kolce, valja se. Bio veseljak. Ajde stavro, znaš kako je. Druže, odključaj mi ove ruke, kumim te Bogom da me ljudi ne gledaju okovano. Drugarice, propis je propis. Šta ćeš ti ovde na sreću? Sprovode me u tamnu kuću na robiju. Ajde, kaži neku neku reč, utaši me. Smilja, uzmi me za ruku, pomiluj me. Ti si lepo Trifuna pomilovala, plašom na mrtvo. Greh je nesretnici obećati pa slagati. Ma šta ti obećava? Brak.
ljudski život, decu. A, gde to ima, nema to nigde. Onda nađe onu klapušaru. Mojim parama je plaćao krmenarle. Mojim parama mustru roze pa crnu. A ja životarila na prazno pasulju da za njega prištedim. Ona mene da nazove kurvetinom, a goji se kurva od moje kurvinske zarade. On još da je uzme u zaštitu, kome se ne bi zemlja otvorila. Sluša, nama je svima žao, mi sad jedino što... Pa šta ti žao? Skloni se me! Prostitutkinja jedna! Skloni se ti, nisi ti prostitutkinja, što kurva kuni uradi to pošteno, pošteno i nikad. Ma nema, ti je izgubila svaki obraz. Miljo, ako ne možeš lepu reč, nemoj ni ružnu. Miljo, kumim te Bogom. Ma, trebalo bi još ajdeliti u pedelu. Pa jeste. Satiskinja! Satiskinja! Boga! Mene da udarim! Satiskinja! Udari druže! Otključaj ove ruke, sada dve se kuva! Evo je da da glasno! Kurva, a nema petlju za kurvanje. I što ne dam da me povaljuju šolje. Tu! Na koga ti to cilja? Oj, kak jeste vi, Betinje isplačene. Jete, druže, ja pitan vas, mislim, kako je ova država? Mislim da poštene građane vređaju za čarnici. Mnogo smo vi fini, znate, svi kad smo... Kad vidim kako izgleda poštena, kažem, hvala Bogu što sam kurva. Jao, kaki ste vi to ljudi, vas nijednu suzu, nijednu reč samilostu da iscediš. Ja ću moje sama da ponesem i da iznesem. Ajde, druže, vodi me, nek mi sude, pa u zatvor, među prave ljude. Samo mi je to trebalo, da dođe milicija, da čačka traži dozvolu sada za radnju. Ja bih rekao njoj da nije ženska. Ajde, molim te. Jel može da se u zapad nosi malo sapuna, neki paketić, nešto? Sapun, ti ste pametna za onu sadiskinju. A i ti? Mnogo si ti pametna. I ti mogla si da kažeš neku lepu reč, da je utišiš, jer ne ovako sad kad je najgore. A ti tu njoj držaš stranu protiv mene. Jednoj ubici! A idi, Boga, ti presede mi sahrana i sve mi presede. Ajde, ja mislim da je sve bilo kako red nalaže i kako va... Jedana Đelga! Ej, ovaj čašav nije nas ponesite. Jedana Đelga! Nije kišobrano nešto. Ajde, vozi! Ej, ajde, Anđelko, pa da sam... Ej, jedana Đelga! Mile, spratimo ovo. Mi ćemo spratiti kod Mileta. Dobro, ajde bre, ja imam sastanak kod Mileta. Ajde, mi ćemo spratiti kod Mileta, mi doće. Da ti kažem, Maco, kako sam isplanirala. Ja imam nešto posteljine i sudova. Para sam odvojila nasranu, s te strane ima šta da brineš, znaš? Znam. Problem će nam biti jedino stan, znaš? Znam. To nekako može da se sredi, mislim, znaš? Znam. Pa se skupimo, ko što i voliš, mislim, znaš. Dovešću mlađu sestru na školovanje, tetku da nam kuva, jeste. Ujno da nam čuva decu, bratanca se zaposli u pivari. Ne valja je da kad čovjek živi sa... Što si ti, Maco, tako zažmurio, ti dobro? Ti dobro? Dobro mi je, dobro. Samo sam se nešto malo zagledao. Kako, žmurečki? Najbolje se vidi sklopljenim očima. Ne me same plašiš, molim te. Ajde, uzmi ovu korpu. Ajde, ček, pređem s desne strane. Ja ću desne, tako. S leve ću ići kad se budemo uzeli. Znaš, Maco, si mi ti bio drugi. Znam.